Znači, pozorište Branislav Nušić iz Šida 2019. je provelo radno i dosta uspeha smo doneli našem gradu. Oko 15 nagrada je pozorište osvojilo samo u 2019. godini sa predstavom Neću da ćutim i sa predstavom Bal vampira. Sa predstavom Bal vampira smo stigli čak do republičkog takmičenja i borili se za najbolju predstavu u Republici Srbiji. Ono što je jako bitno da svake godine sve više i više mladih ljudi se uključuje u rad pozorišta, tako da je u Balu vampira učestvovalo 65 mladih ljudi. Mi smo predstavu odigrali 20 puta, proputovali dosta, igrali u dosta gradova, prezentovali naš grad na najbolji mogući način, bili na festivalima. Pozorište je naravno se umrežilo sa drugim pozorištima, sem pozorišta i drugim institucijama kulturnim, što je isto jako bitno. Tako da smo napravili jednu jako lepu saradnju i učvrstili saradnju sa Zmajevim dečijim igrama. Ono što je isto jako zanimljivo, to je da smo se povezali sa dijasporom našom i da su u 2020. nas očekuju neka gostovanja po inostranstvu gde ima naših ljudi, što je isto jako bitno. Uradili smo dečiju predstavu Frozen po motivima tog crtača, jer naravno to ne može biti original jer je original Walt Disney, tako da smo radili po tim motivima te poznate junake i deca su zaista oduševljena. Radili smo izložbu kostima jer imamo jako bogat fundus kostima. Izložba je bila na Pedagoškoj akademiji u Novom Sadu u okviru festivala Monodrame za decu i zaista onako jedan bogata kulturna godina je bila za nama. Ono u 2020. naravno nastavljamo dalje. Već za Svetog Savu očekuje nas jedan scenski prikaz, vrlo zanimljivo, manastir u Žiči, i tu pravimo obeležavanje 800 godina autokefalnosti crkve u saradnji sa našom pravoslavnom crkvom i nastavljamo rad na novoj predstavi Duga šetnja kući, koja govori o životu crnaca 50-ih, 60-ih godina u Americi i o toj lažnoj demokratiji koja im je plasirana, o rasizmu. Dosta projekata je započeto, tako da ćemo vidjeti šta će od toga biti. Mislim da će biti isto bogata godina, trudit ćemo se, ono što je najvažnije za te mlade ljude, da se kreativno izražavaju kroz scenski prikaz, da mogu sebe da pokažu, da pokažu ono što oni znaju i umeju i naravno da dosta putujemo, da oni vide i druge ljude upoznaju i kulture i gradove, jer što ne bi mogli da vide tokom školovanja ili što im roditelji ne mogu obezbediti. Iskoristio bih ovu priliku da građanima opštine Šid čestitam narednu 2020. godinu, da im poželim dosta zdravlja, pameti. Čini mi se da nam pameti možda najviše i treba, kao i zdravlja, da je to negdje na ravnoj časti i da budu uspešni u svojim poslovima. Mladim ljudima bih želeo da ostanu ovdje, da pokrenemo nešto što će njima značiti za budući život, da budu uspešni, da uče, da budu vredni, marljivi i dobri ljudi.